Zahvaljujem. Poštovane kolege narodni poslanici, poštovani gosti, poštovani građani Srbije, evo prisustvujemo već od petka uglavnom sednici na kojoj slušamo o velikim i istorijskim uspesima vlasti Narodne banke Srbije, o velikom napredovanju na Doing Business listi, o tome kako je naša valuta bezmalo najjača na svetu i o tome kako će ovi novi zakoni doprineti tome da stanje ubuduće bude još bolje. Takođe je ovo retka prilika da neposredno porazgovaramo sa guvernerkom koja se nije mnogo u poslednje vreme pojavljivala u javnosti, a ja se ne sećam da je neki put se pojavila u Skupštini Srbije i drago mi je što je ovo uglavnom jedna neostrašćena i mirna rasprava u kojoj se trudimo da svi vrlo konstruktivno sudelujemo. Budući da sam ja veliki pristalica takvog načina diskutovanja, ja želim da kažem da i sama mislim da u ovim zakonima ima dobrih rešenja koji će zaista doprineti tome da se stanje u ovoj oblasti poboljša i sredi, ali s obzirom da je guvernerka i malo pre sama govorila o logici, ako je zaista tako, i ako su i ova rešenja tako dobra, a ja ne želim to da osporim, naročito ne unapred, jer nemam običaj to da radim, ako je sve zaista tako, zbog čega je onda ovo još jedna sednica koja je sazvana na način koji je vrlo problematičan, a koji je u ovoj Skupštini postao do te mere uobičajen način rada da se gotovo na to više niko i ne osvrće, ali ja sam već više puta rekla da bez obzira na to što to više gotovo niko i ne primećuje, ću svaki put ukazati na to da je ovaj način sazivanja sednice i rada neodgovarajući i da se nikada neću navići na neodgovarajući način rada. Naime, kao pristalica savesnog rada i kao neko ko se trudi, kao i mnoge moje kolege da upravo to rade, moram da pitam zbog čega. Evo, guvernerka je rekla da su se mnogi ovi zakoni dosta dugo pripremali, da se o njima dosta razmišljalo, razgovaralo, pa zbog čega je onda neophodno da oni dospeju u skupštinsku proceduru svega pre nekoliko dana? Ja naravno mislim da ovo niko ne može da ospori, da se sednica opet zakazuje u roku kraćem od predviđenog i da opet ono što se dešava već od kraja prošle godine, a to je da kolege iz vladajuće većine podnose ogroman broj amandmana na prve članove prvih zakona. Ja upravo kao i guvernerka pokušavam da nađem logiku u svemu tome. Ja moram da kažem da ja ne nalazim, jer ako je sve ovo toliko dobro, zbog čega onda ne dozvoliti da se materijal koji mislim da sadrži više od 1000 stranica ne prouči onako kako treba, zbog čega ograničavati jednu diskusiju u kojoj možemo lepo da raščivijamo ovaj veliki broj zakona, veliki broj novih rešenja i zbog čega bi onda bilo neprimereno da se to sazove u regularnom roku, da se omogući da se normalno čitaju i obrazlažu amandmani, jer ovako meni sve liči na jednu sliku koja se predstavlja u javnosti, a koja je zapravo potpuno drugačija. Ja naime ne pripadam ni jednoj vlasti, ni prošloj, ni sadašnjoj. I moj je zadatak ovde kao samostalnog poslanika da samo pokušam da pružim kako vladajućoj većini, tako i svim svojim kolegama ogledalo i da vam pokažem kako ono što pričate zaista izgleda, a sada da li ćete vi videti nešto i šta ćete videti u tom ogledalu, to je već sasvim pitanje za vas. Dodaću samo još i taj argument da neprestano ponavljanje toga da su vas birali građani i da su građani ogromnom većinom izabrali vlast, što je tačno, a pritom se stalno ponavlja nekakav propast koju su doneli pripadnici bivše vlasti, koju ja opet naglašavam nisam pripadala. Ta vlast je isto tako bila izabrana većinom građana, ali to nije nikakav dokaz da je ta vlast bila dobra. Koleginice Čabraja, ostalo vam je još jedan minut. Naravno, vraćam se na temu.
Bar taj poslednji minut budite u temi dnevnog reda. Evo, ja bih iskoristila priliku da ponovim da mislim da ovim zakonima ima dobrih rešenja. Htela bih da pitam guvernerku nešto u vezi sa ovim preuzimanjem ovih radnika, 60 radnika Poreske uprave. Imali smo neku sličnu situaciju kada smo govorili o osnivanju Akademije za javnu upravu, pa me interesuje zbog čega je to potrebno. Ne želim da budem paranoična, ne želim da pričam da je to zbog nekakve centralizacije, partokratije, niti zbog bilo kakvih loših razloga, ali prosto niko nije govorio o tome, pa bih ja želela to da pitam i da pitam ono što mislim da bi zaista svi građani, ne mislim, nego znam da svi građani pitaju, a to je zbog čega, ako smo toliko dobri u finansijskoj sferi, zbog čega su nam primanja tako niska, zbog čega je kupovna moć tako niska, zbog čega onda ljudi toliko loše žive? Ja mislim da niko to ne može da porekne. Ja zaista tu vidim jednu veliku protivrečnost, nisam ostrašćena, ne želim nikoga da napadam, ali želim samo da pitam kako je moguće ako imamo jednu od najjačih valuta na svetu i ako napredujemo toliko, kako je to onda moguće? Zahvaljujem.